Dobro jutro vama iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Upravo tako, maksimalne temperature danas u našoj zemlji od 16 do 20 stepeni. Na području Negotinske krajine očekujemo danas i do 22 stepena. Biće pretežno sunčano, tek ponegde uz malu do umerenu oblačnost. Pojačan vetar duvaće na severu Vojvodine, u istočnoj Srbiji i u planinskim predelima. Ova topla vazdušna masa i uticaj azorskog anticiklona, koji inače dominiraju severom Afrike, Sredozemljem, Pirinejskim poluostrvom i delovima Atlantika, dakle uticaj ovog sistema zadržat će se tokom većeg dela ove sedmice u našoj zemlji, pa ćemo imati temperature koje su iznad i znatno iznad prosečnih vrednosti za ovaj period godine. Ipak, ako pogledamo podatke u prošlosti, bilo je i toplije. Tako je u Loznici 2008. godine 25. februara postavljen februarski rekord kad je u pitanju maksimalna temperatura vazduha, i tada je bilo 25,6 stepeni, dok je beogradski rekord iz 1899. godine, u Beogradu je tada bilo 24,5. Iako ne očekujemo da ovi meteorološki rekordi budu oboreni, moguće je u narednim danima da datumski rekordi u pojedinim danima budu obarani usled zadržavanja ovako veoma tople vazdušne mase u našim krajevima. Činjenica je da zaboravimo, ako smo već imali nekada ranije ovakve vremenske prilike, i činjenica je da nas uvek iznenadi ovako proleće u sred februara ili zime, ali ono što je činjenica isto da očekujemo, ili barem neki od nas, svakog jutra sneg, kojeg uporno nema. Barem ne ono kakvog jedna zima zaslužuje, dakle da imamo onako jedan bogati snežni prekrivač na duže staze. Šta kaže dugoročna prognoza, pa do kraja zime, do tog 20. marta, da li će biti ozbiljnijih snežnih padavina ili da očekujemo neku Baba Martu? Dakle, ova topla vazdušna masa zadržat će se do 13. februara, nakon toga treba očekivati prvo manje zahlađenje. Ovo manje zahlađenje snežne padavine može da uslovi samo u višim planinskim predelima, s obzirom da će u nizijama i u brdovitim oblastima maksimalne temperature pasti na 5 do 10 stepeni, što je oko i malo iznad proseka za ovaj period godine. Od 15. do 20. februara sa daljim padom temperature biće uslova i za kratkotrajnu pojavu snega u nižim predelima, uz prolazno manje stvaranje, odnosno formiranje kratkotrajnog snežnog pokrivača. Poslednju dekadu februara ponovo će obeležiti temperaturne oscilacije, ali i česte padavine koje će u nižim predelima i dalje biti pretežno u vidu kiše. Stoga ne možemo u narednom periodu očekivati neke intenzivne snežne padavine u našim krajevima. Biće čestih padavina u vidu kiša, ali opet da podsjetim, ni tokom marta, ni tokom aprila ne treba da nas iznenadi neki kratkotrajni priliv hladnog vazduha praćen snežnim padavinama. I prethodne godine smo imali 3. i 4. aprila jednu snežnu kratkotrajnu epizodu u godinama, dakle 2022. i 2020. imali smo pojavu snega i u martu, tako da se te kratkotrajne epizode tokom proleća sa snegom dešavaju, ali u svakom slučaju bez nekih intenzivnih, velikih i dugotrajnih zahlađenja sa snegom tokom ove zime, dakle toga neće biti. Dobro, hvala vam mnogo na ovom izveštaju, vrlo korisne informacije, verujem da su i naši gledalci imali prilike da čuju. Hvala vam još jednom.